kako je fantastično! Miloše, stigao si? Hej, Rašo! Bravo! Bravo! Evo smo ispred teatra za pekinšku operu. Hoćemo i danas da vidimo kako izgleda iznutra pekinška opera. Ba, trebalo bi. Pekinška opera je nacionalna dragocenost Kine. Čuo sam da te već odavno zanima. Da, veoma me zanima. Hoćeš li prvo da čuješ kako ja pevam? Dobro razum. 蓝脸的窦尔敦，刀与马哈，红脸的关公战长沙。 Bravo! 好，嘉宾好，你们今天的任务是体验传统京剧艺术，学习基本功，并体验京剧中的画脸、妆容及服饰。mi obuku abu na vladima. Šta još čekamo? Uđimo da probamo. Hajdemo! Miloše, kakav ćemo doživljaj danas imati? Stvarno ne znam. Zar nije ovo soba za probe? Pa, jeste. Da pogledamo. Velika je soba. Da. To su maske pekinške opere, prepoznajem. Jesu, to su maske iz pekinške opere. Mora da bude neki zadatak za nas. Da vidimo, evo, karte sa zadatkom. Da vidimo šta kaže. Da, moramo da se takmičimo. Ajmo, takmičimo se. A ko će prvi? A mogu ja prvi? Ajde, da probaj. Odan i pravedan, njega znam iz priče o Tri kraljevstva, a to je general Guan Yu. Ozbiljan, mislim da je to crna maska. Staložen, valjda je to staložen, plava maska, plavo simboliše mirnoću valjda. Ponosan, dubičasti. Belu masku znam, to je Cao Cao, on je lukav i sumnjičav, mislim. Odan i pravedan za Guan Yu, a? Ponosan, staložen, ozbiljan. Za zvaničnika iz dinastije Song Baozhenga. Ovo bi trebalo da bude ponosan. Ovo staložen. Lukav sumnjičav za Cao Cao iz priče o Tri kraljevstva.赵老师，恭喜答对，顺利进入下一关。 Znači, prošli smo zadatak prvi, a da vidimo šta još nas čeka. Neko bolje, neko lošije. Evo, dobijemo novu kartu. Evo. I ja ne znam kakve su te uloge iz nekog dela pekinške opere. Ovaj put ne znam ni ja. 金佛降临，还真好，黑青淡月不关此好，二国发配沙门堂，汉地八文户，走一走。 哇，太棒了吧！魏老师，您刚才是表演的是？我刚才表演的是三岔口。三岔口，京剧名段。三岔口是短打五声戏。傲恨天子太猖狂，太猖狂。讲述的是宋朝的英雄故事。三岔口这出戏呢，对演员来说要求还是比较高的。 咱们先来一个小测试，好，咱们下面练习下岔，我先给大家做一个示范。好。哎呦我的天，这么厉害！哎我在弄，这普罗巴，对，两个膀子伸起来，往下压。到头了啊！这个手势，这是拳头，拳不行，这是掌，这是冲弦。 往下压，好，咱们下面练习探海儿。我先给做一个示范。
样号住。好2个手是剑指。好，起。哎，dobro radiš. 这位老师做的不 Rekao 错 si。da ti je teško. A što? Tebi izgleda nije ništa. Ne Pa mogu. ne znam, možda si bio previše samouveren. Ne mogu biti. 哦，慢点，慢点，慢点。哎，nema veze. 好，下面我们就说说三岔口当中的开打片段，双刀。有请我的搭档。咱们分组教学哈。这出戏呢，讲的情节是2个人在黑夜当中互相寻找对方，然后互相摸索，摸到对方，然后开始开打。所以眼睛必须要一直在寻找。有请我们2位服装老师田坤老师和李伟老师。武生的这个服装叫做白豹衣，下面穿的裤子是豹裤。武丑呢穿的是垮衣裤。这个豹衣一般都在夜间行走，一般是侠士穿的服装。好的，下面请奎香老师、王迪老师为我们2位雷头。好嘞，好嘞。好，感谢我们奎香的老师。谢谢。Sada delujem kao pravi junak. Da, odličan ti je kostim. I meni se moj kostim dopada. Jeste. Onda kako ti se čini današnji doživljaj? Bilo je veoma interesantno i drago mi je da smo prošli kroz celu tranziciju kao glumci. Nadam se samo da ćemo i ostati još malo ovde, da nije kraj naše avanture. Pa dobro, onda još nas čega najzanimljiviji video. 老师啊，是不是还有任务呢？我们下面咱们是今天的终极挑战哦。Znači, takmičenje, a? Da, izgleda tako. Pa dobro, onda neka se pošteno takmičimo, a? Može, kao i obično. Wow, ovo je velika bina, stvarno. Zaista je velika, eno tamo i mesta za orkestar. O, jeste, znači onda prava borba nas čega. 好，2位演员准备好了吗？准备好了。好，考核开始。 Evo, onda spremamo se. Idemo na takmičenje. Hajdemo. Znam da nismo najbolje prošli, ali veoma bih volio da čujem šta učitelj ima da kaže i kakve su nam ocene. Da čujemo ocene od učitelja.
好，首先感谢两位演员的表演，也感谢这两位老师的教导。由于京剧呢，是中国的传统文化，需要很深的功底，不断的练功，所以呢，今天你们二位的表演，从精神上我觉得值得赞扬，可是从咱们京剧舞台上的表演的情况来说，还需要再加强，我们就不做优秀的评定了。希望你们二位，不断的努力，继续喜爱中国的京剧艺术。谢谢您，谢谢老师。谢谢您。Znam da je teško naučiti pekinšku operu. Teško je, ali je bilo veoma zanimljivo iskustvo. Što se mene tiče, nastavit ću da gledam pekinšku operu. Stvarno, ovaj doživljaj će ostati u mom lepom sećanju. Nastavit ćemo da volimo pekinšku operu.